Ako si danas umorna i nemaš volje da stojiš satima pored šporeta, ovo je ručak koji praviš bez razmišljanja i bez stresa. Sipam vodu u šerpu i sačekat ću da proključa. Dodajem kašičicu soli u proključalu vodu. Pasta mora da ima ukus sama po sebi. Ubacujem testeninu i kuvam je al dente. Testeninu nemojte prekuvati, jer će se još kuvati sa sosom. Dok se pasta kuva, iseckat ću luk i beli luk. U tiganj sipam ulje i sačekat ću da se zagreje. Na zagrejano ulje dodajem luk. Pržim kratko, samo da omekša. Pred kraj dodajem beli luk, pržim ga kratko, samo da zamiriše i pusti aromu. Sipam pavlaku za kuvanje. Ovo je baza koja sve povezuje. Dodajem malo paradajz paste, da jelo dobije toplu boju i puni ukus. Dodajem malo soli, bibera, bosiljak, promešat ću i sačekat ću da sos proključa. Dok čekam da sos proključa, izrezat ću 100 grama tvrdog sira. U proključali sos dodajem rendani tvrdi sir. Tvrdi sir daće sosu svilenkastu teksturu i gustinu. U proključali sos dodajem testeninu kuvanu al dente. Promešat ću i krčkati još 3 minuta. Ovo je ručak koji praviš kada nemaš snage da kuvaš, a svi traže još. Posuću suvi peršun. Brzo, jednostavno i kremasto. Neka ti stvarno ne treba ništa više od paste i dobrog sosa. Ako vam se dopada recept, ostavite mi srce u komentaru i like. Hvala vam, dragi prijatelji!